kao sada ti misliš o svemu ovome? Pa ja sam već na početku rekla da mi je u prvom planu bio taj timski rad i nešto da novo naučim i da zavirim u te najsitnije dijelove naše biblioteke. To smo naravno i dobili, ali svakako upoznali smo i mnoge ljude, mislim sada na odrasle ljude koji su nam nekako sve to na fin način predočili i jednostavno nisu nam dali u nijednom trenutku da se osjećamo nekako izostavljenim. Pa ja sam se prvobitno prijavio za ovu školu, dobili smo informacije prvobitno iz biblioteke kad smo posjećivali, pa smo posle škole raspisali konkurs i profesori su birali učenike, točinje učenici su se javljali kod profesora. Ja sam meni odmah to zainteresovao, jer mi interesovao kako funkcioniše biblioteka i što će se raditi u njoj, tako da sam zadovoljan sa rezultatom. Mene je donekle iznenadio, ali pozitivno način koji su održana predavanja, jer je bio na jedan vrlo vedar i zreo način, mislim. Ja sam i na samom početku, kada je tek počela škola, rekla da sam se prijavila za ovu školu zato što mnogo volim da čitam i želim da se upoznam sa samim funkcionisanjem biblioteke. Ispunjena su ta očekivanja i međutim ne samo to nego i mnogo više. Mislim da će mi sve ove stvari koje sam naučila tokom ovih par dana koristiti u daljem školovanju, jer sam naučila korištenje raznih programa i za digitalizaciju knjiga i za skeniranje i jako je bilo poučno i trudit ću se da to znanje prenesem i na svoje vršnjake.